Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam sa još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama na samom početku. Pa reći o Svetoj Božoj reči, Sveto pismo, u prevodu Đulje Daničića i Vuka Stefanovića Karadžića Novi Zavet, dva najstarija prevoda Svete Božje reči na srpskom jeziku, ćirilični je fond, možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu punu adresu i broj telefona na docusangelos@yahoo.com, što će biti u baneru ispod ovog videa, tako da imate informaciju, moju email adresu na koju možete poslati vašu adresu i broj telefona da bi vam poslao brzom poštom. 1867. ili 76. je Đuro Daničić preveo Novi Zavet, 1847. ili 8. je Vuk Stefanović Karadžić preveo Novi Zavet, tako da je to jako dobro, jer skoro, ne skoro, nego tu je 200 godina star prevod i onda imamo pred sobom nešto što je izvorno. I to je zapravo ono vreme kada su prevodioci ne toliko vodili računa da protumače ono što prevode, nego kada su prevodili onako kako stoji. Danas imamo drugačije vreme kada su prevodioci uglavnom tumače ono što prevode, da bi bilo kao jasnije, ali onda se gubi smisao teksta koji u originalu stoji onako kako je zapisan. I to je uvek mač sa dve oštrice, o kome jako treba voditi računa kada se prevodi biblijski tekst. Vidimo da je Facebook izbacio novu platformu koja se zove Meta, nešto što nadilazi nešto što je do sad bilo, ako uzmemo grčki jezik. Ako posmatramo reč meta u hebrejskom jeziku, ona je iz korena mavet ili smrt, je ženskog roda reč meta i znači smrt. I imamo tamo interesantan taj događaj kada su oni gubavci bili u gradu i onda grad je Jerusalem bio opkoljen i oni kažu, ma idemo taj neprijateljski logor jer nemamo hrane, svejedno ćemo ovde umreti, pa ako umremo, met, umrećemo, a ako nas puste da živimo, je hej, živećemo. I onda su oni otišli tamo i logor je bio prazan, ali sad to je druga priča, ali tu se upotrebljava upravo ta reč met, smrt, ili mavet, ako ćemo uzeti onako u originalu. Interesantno je da su napravili taj bafemet, tu zmiju zapravo koja neprekidno kruži, neprekidno kruženje. I to imate u evoluciji, čak taj simbol u ezoteriji, napravljen umiranje, rađanje, umiranje, rađanje, umiranje, rađanje. Samo što sada više taj simbol kojeg je Facebook izbacio kao novu platformu, zapravo znači smrt. I to je jako interesantno, da vreme životu i vreme smrti, sad je nekako kao to vreme i oni žele da to nešto. I sad umiru svi odnosi, umire sva komunikacija i sva komunikacija se svodi na elektroniku, staviš onu teglu na glavu, to je VR naočare, virtualne naočare, i onda ti kao posećuješ nekoga, ali si mrtav, samo kao tvoj duh ide tamo i ti... To su besmislene stvari, zapravo, to je budućnost. A kad znamo ko je vlasnik Facebooka, ko je njegov deda, komu je sve to kupio i komu je sve platio, to je, on nije dovoljno pametan, nije klinac, sada je već malo odrastao, ali deda mu je napravio i kupio skupu igračku da on može s time da zarađuje iz Grče milijone i milijarde i sada se to želi produžiti i zapravo to je poruka čovečanstvu sa tim nazivom kojeg su oni upotrebili. Naziv je smrt u hebrejskom jeziku i to je ono što oni žele da poruče svetu. I naravno zmija Nahaš, to je ista ona zmija koja je u Edenskom vrtu rekla ljudima, nećete vi umreti, vi imate besmrtnu dušu, vi ste besmrtni, bit ćete kao bogovi, znaćete što je dobro, što je zlo. Naravno, Gospod je jasno kazao onaj dan kada budete okusili s tog drveta, umrećete. I tako je i bilo kada su okusili rod s drveta života, raspadanje je krenulo
i poživjeli su nešto malo manje od 1000 godina Adam i Eva, pa su umrli i svi njihovi potomci do potopa su živjeli tu negde između 900 i 1000 godina, a onda nakon potopa se ljudski vek još skratio i danas je skraćen. Znamo u kom starosnom dobu ljudi umiru, 70, 80, 90 godina, retko ko 100, to su više izuzeci nego pravila. Drugim rečima, ovo vreme je zaista specifično vreme i treba pratiti znake i simbole ljudi koji imaju veliki uticaj na svet. Kada oni stave jedan naziv ili kada stave jedan natpis ili kada naprave simbol ili amblem ili kada nešto pokazuju rukama ili pokazuju masonske simbole ili pokazuju satanske simbole ili koriste simbole koji imaju poruku. Zato što su većina tih ljudi uključene u te procese koji se tiču celokupnog ljudskog roda ili članovi neke masonske lože ili su ezoteristi ili su satanisti u najmanju ruku te reči i služe samome satanu. I to je nešto što se sada tu dešava, nešto što se prezentuje, nešto što treba da zaludi mlade, da nose onu teglu, virtualnu kacigu na glavi i da onda oni s tom teglom na glavi kao putuju po svetu, jer će biti zabranjeno putovanje po svetu. I vidimo da je Glasgow već počeo, juče je bio prvi dan i nekako interesantno, početak otvaranje je bilo na noć veštica, prvi dan je za dan mrtvih i sve nekako povezano sa mrtvima, cela ta priča i nije slučajno to, tu ne postoji nikakva slučajnost, ni 0,0001 promil ne postoji slučajnost da to bude tako programirano, da bude baš na te datume, jer je u pitanju ezoterija, jer je u pitanju masonerija i u pitanju je konačno okultno i sada oni će sačuvati svet. I konačno ako odete Glasgow 2021. Vidjet ćete kompletan raspored, imate kad ko govori po satnicama, kad ko nastupa, šta će se govoriti itd. itd. Imate kompletno na sajtu njihovom sve podatke, tako da je to sve transparentno i dostupno i svi oni koji žele da se informišu malo više o tome, mogu tamo to da pročitaju, ali nije potrebno, ja mislim, gubiti vreme previše na to šta će oni tamo pričati, jer je agenda već poznata i oni samo idu tamo po svoje mišljenje. Dakle, ne da iskažu svoje mišljenje, nego da dobiju svoje mišljenje. I to je nešto kao u onoj komunističkoj partiji, kada partija kaže, kada Tito kaže, pa to je šta ima da mislim, on je rekao i to je moje mišljenje. I to je u suštini i namera celog ovog procesa i zato su pozvani predsednici, državnici država sveta, članice Ujedinjenih nacija i oni su svi na tom okupu, gde će oni o tome svemu navodno diskutovati, u stvari oni samo treba da usvoje neke planove i neke agende da bi se smanjila temperatura za 1.5 Celzijusovih stepeni i da bi se smanjilo globalno zagrevanje koje uopšte inače ne postoji. Ali, ok, sad je to jedna priča, dobro je da ne dođe do zagađenja voda i zemljišta, ali to neće biti konkretna priča, vazduh će biti priča. I naravno ova svetska pandemija će biti priča, nešto što će se diskutovati i debatovati šta i kako. I do sad smo imali prilike, svi oni koji prate različite YouTube kanale i različite sajtove, da vidimo šta je plan za 2022. 2023. I svakako taj naziv koji je vlasnik Facebooka dao svojoj novoj platformi Smrt, Meta ili Mavet je nešto što je plan za naredne godine i prilično je mračna ta agenda za budućnost. Ono što mi trebamo imati na umu, a to je da Bog vlada i da je On taj koji kontroliše život, ali koji također kontroliše smrt i koji ima konačnu reč u odnosu na bilo šta. On je taj koji ima poslednju reč, konačnu reč
Bez njegove dozvole ništa se neće moći desiti. I sve što je zaplanirano da se desi, i sve što će se desiti, desit će se isključivo sa njegovom dozvolom. I naravno, nadam će postaviti pitanje, ali zašto onda on to dozvoljava kad je on Bog svemogući? Eto, obično to pitanje postavljaju oni ljudi koji su protiv Boga, pa ako je on tako veliki Bog, ako je moćan, ako je pravedan, zašto dozvoljava da se sve to desi, zašto dozvoljava da zlo i zli vladaju svetom? Zato što su ljudi izabrali zlo, izabrali su tu stranu da joj služe i naravno u tom kosmičkom konfliktu, ako mogu tako reći, konfliktu između Tvorca i Satane, koji želi da ovaj svet zadrži u svojim rukama, slobodna volja i izbor koji ljudi prave ima ogroman uticaj na ono što se dešava. I zato su ljudi molitve od velike važnosti za Boga, zato što ti ljudi se mole, posreduju za ovaj svet, posreduju za situaciju u kojoj se svet nalazi, posreduju da Bog radi, da deluje, i kada se ljudi mole, onda Tvorac ulazi unutar istorije, jer Satana kaže: zašto bi ti radio kada su oni svi na mojoj strani i kada niko ne mari za tebe? I naravno, to je jak argument kojeg on koristi, i o tome možemo da čitamo u knjizi proroka Danila, 10. poglavlja, i već sam o tome govorio, ne bi se zadržavao, kada je Božji narod trebao da izađe iz babilonskog robstva, navršilo se 70 godina njihovog robovanja, prema proročanstvu iz knjige proroka Jeremije, oni još uvek nisu mogli izaći, jer Nagid, car Persije, je stajao nasuprot Mihajlu 21 dan i nije mogao da ispuni zadatak na koji je bio poslan. Još u prvi dan kada si uputio svoju molitvu, ja sam bio poslan tebi, ali knez carstva Persijskog je stajao nasuprot 21 dan. Kako je to moguće da jedna zemaljska sila, jedan zemaljski princ stoji nasuprot Bogu 21 dan njegovom poslaniku? Pa moguće je zato što narod ne mari da izađe iz Babilona. Ista je situacija i danas. Narod ne mari da izađe iz Babilona, narod se opija vinom Babilona, bluda njenoga i poganštine, prljavštine njezine. Narod je utonuo i utopio se i sav se natopio u to babilonsko pogrešno pagansko učenje, i onda naravno da nahaš zmija koja kaže: nećete vi umreti, a sada Facebook kaže: moja platforma se zove smrt. I upravo kao što vidimo, namera je da se ljudi zadrže, a ljudi su se natopili u tome, ljudi to slušaju i uzavradan, to jest Eva pa jede, i onda se mužu svojemu Adamu, te i on pojede, i otvorit će se oči i videli su da su goli. I upravo to stanje, taj proces koji se sada odvija i koji se dešava, zapravo drži ljude u svezu greha. Tu je plus taj strah, ta panika, ta neizvestnost šta će biti, kako će biti. Imamo nestašicu goriva, imamo nestašicu vožđa, imamo nestašicu ovoga i onoga, nestašicu radne snage, odjedanput nema nigde radne snage, a toliko njih nezaposlenih na biroima. Apsolutno celi svet se destabilizovao, brodovi stoje, hrana se ne istovara, propada u tim kontejnerima, sve je nekako zastalo, sve je nekako se našlo u velikom problemu. I svakako da će 2023. godina koja dolazi biti vrlo, vrlo komplikovana i sa tog aspekta energije i sa aspekta hrane, jer će biti dosta poteškoća, zapravo bit će poprilično velikih poteškoća u vremenu koje dolazi pred nama. I ono što se želi, to je da smrt vlada i da dominira. I sada da ne citiram neke predsednike, pogotovo ovog koji je sada kao domaćin, mada je princ Charles, taj sad koji je umesto kraljice tamo domaćin, ali sam premijer Engleske, ono što ne voli baš mnogo da se šiša i da se češlja, nego je uvek neočešljan, jednostavno i on je dao neke izjave pre neki dan koje su vrlo zabrinjavajuće, jer to nije došlo iz nekog
kruga gde se nalaze teoretičari zavere, nego je to rekao neko ko stoji na čelu jedne prilično moćne države. U svakom slučaju, događaji koji se nižu pred našim očima, koji su vrlo zabrinjavajući, i Gospod kaže, ne brinite se, ja ću vas izbaviti. Ja imam kontrolu nad tim ljudima, ja imam kontrolu nad tim događajima. I ono što je važno za ljude Božje u ovom vremenu jeste da se mole Bogu, da prizivaju njegov blagoslov, njegovu zaštitu, njegovu silu na stanovnicima sveta, da posredujemo za ljude oko nas, da se vest, dobra vest o Hristovom dolasku, vest Evanđelja propoveda svakom kolenu, narodu, plemenu i jeziku, da ljudi čuju da Hristos dolazi i da mogu da se opredele u odnosu na tu vest. Jer mnogo vas koji pratite ovaj kanal, imate u svojim sredinama, u svojim okruženju, porodicama, vrlo veliko nerazumevanje za reč Božju koju želite da slušate, koju želite da sledite i da bude deo vašeg životnog iskustva i hodanja sa Bogom. I vidimo da postoji veliki otpor u odnosu na Evanđelje, u odnosu na istinu, u odnosu na spasenje koje Gospod nudi. Taj otpor je kod ljudi zaista, zaista veliki. I uprkos masivnom propovedanju Evanđelja, ipak jedan mala grupa ljudi želi da služi Bogu. I vrlo je važno da ta mala grupa ljudi bude na molitvi, da se ljudi mole, da posreduju, da vape pred Bogom dan i noć, da bi Gospod zaštitio ovaj svet, zaštitio njegov narod, zaštitio njegovu reč i njegovu istinu koja se propoveda u ovome svetu i da pokaže svoju silu, da pokaže svoju moćnu desnicu. I kada čitamo Davidove psalme, vi koji ste ih čitali, imate, ti psalmi su nastajali ili kao pesme zahvaljenje Boga, ili kao neki su čisto Davidova molitva kada se on molio u različitim okolnostima života u kojima je bio progonjen i u kojem on je zaista bio čovek koji je bio progonjen, ali je bio po Božjem srcu zato što je bio čiste duše pred Bogom i sa punim pouzdanjem i verom on se i molio Bogu i vapio Bogu da ga čuva, da ga vodi, da ga štiti, da ga blagoslovi u složnim danima i u vremenu u kojem je on živao. I zaista Davidovi psalmi su vrlo snažni, moćni za ovo vreme, zato što to iskustvo nesigurnosti, nestabilnosti, iskustvo nemira, iskustvo progonstva, iskustvo neizvestnosti, egzistencijalne neizvestnosti koju je takođe David imao, kada čitamo njegove psalme možemo se identifikovati sa tim i možemo vidjeti kako je Davidova vera bila moćna i silna, jer je imao puno pouzdanje u Boga, u njegovu reč. I kada čitate knjigu o carevima, kada čitamo prvo o carevima, kada čitamo drugu Samuilovu ili prvu dnevnika, gde imamo opis Davidovog života i jedan poprilično veliki broj tekstova je zapisan o Davidu, njegovoj službi kao cara, kao pastira i svem onome što je on radio i služio pred Bogom kao pomazanik Božji koji iz čije loze i došao, Ješua HaMašijeh. Mi vidimo kada čitamo to iskustvo Davidovo, kako je Bog moćno radio kroz njega, kako ga je Gospod štitio, gotovo neverovatnim okolnostima, Gospod ga je štitio i izbavljao. I zaista, iskustvo Davida je iskustvo ljudi koji služe Bogu, koji hoće da hodaju sa njim, ljudi koji će biti po Božjem srcu. I svakako da u ovom vremenu haosa, mraka i nevolje, tvorac, moćni tvorac, ima ljude koji su po njegovoj volji, po njegovom srcu, ljudi koji su ispunjeni Duhom Svetim, koji vape Gospodu za izbavljenje, koji se predaju Bogu u ruke da ih vodi, da ih čuva, da upravlja njihovim životima i da ih usmerava kroz lavirint događaja u kojem se ljudski rod našao u ovom vremenu. I zaista, taj lavirint u kome se nalazimo danas je vrlo složen i sami po svojoj mudrosti i svom znanju i svom nahođenju ne možemo proći kroz vremenski lavirint ovih poslednjih događaja
Ali sa Bogom je sve moguće, mi možemo pobediti sa njim, možemo izaći kao pobednici u ovoj krizi koja jeste velika i još će biti složenija. I ne trebamo se brinuti jer Tvorac moćni, silni, večni, uzvišeni, On će nas voditi i utvrđivati naše stope i upravljati naše korake i naše misli i dobijat ćemo od njega ako treba i vizije, a treba će i uputstva šta da radimo i kako da se ponašamo, šta da radi oni koji su u gradovima, pogotovo u velikim gradovima, kako da se postavimo u odnosu na situaciju, koje korake da preduzmemo, šta mi možemo da uradimo da bi olakšali sebi krizu kroz koju svet prolazi, a svakako neće biti jednostavna, pogotovo što ulazimo u taj period zime, kada je inače transport loš, kada je inače sve je otežano zbog snega, a otežano je i zbog namere da bude otežano, jer namerno neće da istovaraju brodove na tim, u tim velikim lukama i to propada u tim brodovima i to će morati na kraju da se baci, a neki ljudi će ostati gladni. I onda imamo nestašicu gvožđa, čipova, nestašicu gasa, nestašicu goriva, nije nestašica, sve je to veštački izazvano, ali su posledice stvarne, bez obzira nije važno kako je to izazvano, isto kao i ova pandemija, uopšte nije važno da li je veštački ili je prirodno, ili je namerno ili nenamerno, posledice su tu sa kojima se ljudi suočavaju i mnogo njih je umrlo zbog svega toga što se dešava trenutno u svetu, ista je situacija ovde. Nije toliko, mislim, važno je da znamo da li je veštački ili nije izazvano, a jeste, to svi sada znaju i vide, ali prosto, naprosto, šta možeš da uradiš kao mali čovjek, gotovo pa ništa. I zato što mi, kao mali ljudi, ne možemo ništa da uradimo, možemo da se združimo u molitvi, u posredovanju pred Bogom, da Gospod uzme situaciju, istoriju ovoga sveta u svojim rukama, i da on krene da sudi zlikovcima i onima koji zlo smišljaju dan i noć, koji ne mogu da odu na spavanje, a da nisu smislili neku pakost, neko zlo, kao što recimo taj Facebook, on jednostavno promoviše govor mržnje. I vi ćete vidjeti na tom Facebooku, jedino što oni cenzurišu, to je priče o bodljikavim prasićama, da ne kažemo o vakcinama, to je ono što cenzurišu. Ali sve ostalo, govor mržnje, pljuvanje, vređanje i sve ostalo, oni to maksimalno guraju napred i to je neverovatno koliko je fleka na njima i oni bi sada da se operu pa da nam ponude smrt. Dosta smo imali tvoje lice zapisano u knjigu koju ti gledaš, Facebook, a sada imamo mavet, smrt, meta, smrt koja će biti tu vama prezentovana i tako dalje, i tako dalje, bilo da je to WhatsApp, bilo da je to Instagram, bilo da je to Facebook, i to je ono što će, mislim, prosto čovjek poludi kada sve vidi šta se tu dešava i kako se dešava, ali definitivno, šta god i kako god, ako se udružimo u molitvi, ako posredujemo pred Bogom za ovaj svet, ako vapimo pred njim da on pokrene svoje mehanizme, jer on treba da ih pokrene. I zato kaže tekst u Otkrivenju 18 da je Babilon pao i da Boži narod, taj moćni anđel od istoka sunčanog koji dolazi, koji moćnim glasom objavljuje vest da je Babilon pao i da Boži narod treba da izađe iz Babilona. A kako da izađemo iz Babilona? Tako što ćemo posredovati da Bog moćni i silni i večni i uzvišeni i samopostojeći preuzme kormilo u svoje ruke i da kazni bezbožnike i bezakonike za bezakona, bezakonja njihova i za bezakona dela koje oni žele da sprovedu u ovaj svet, da on sudi ljudima, upraviteljima i knezovima ovoga sveta koji žele da celi svet bude doveden u ropstvo. I Biblija nas izveštava kroz sedam truba i kroz sedam čaša gneva, da će Tvorac suditi ovome svetu i to po pravdi. I to da će suditi zapravo Hristos, jer sav sud je predat sinu u ruke na osnovu knjige proroka Daniela 7. poglavlja. Mi znamo da je sav sud stavljen u Hristove ruke i da će on taj koji će suditi i kada dođe sin čoveči,
I u sili i u slavi velikoj, kaže Hristos, on će vratiti svakome po delima njegovim. I oni koji čine bezakona dela, dela nasilja i sve ovo što mi danas možemo da vidimo, koji su uzrokovali to, a nije ih mali broj, oni će dobiti po tim svojim delima. Zato je važno da naše molitve, naše posredovanje, naš odnos sa Bogom bude dinamičan, čvrst, da se molimo Tvorcu, da nas vodi, da reči molitve uskladimo sa, naše reči molitve uskladimo sa njegovom voljom, da bi on krenuo da radi u ovome svetu. I ono što je Božjem narodu u ovom vremenu izuzetno potrebno, to je punina Duha Svetoga i da bude zapečećenom Duhom Svetim, dok će ostatak sveta koji je odbacio Gospoda, odbacio Hrista, njegovu krv i plan spasenja, oni će biti žigosani, primit će žig na čelo ili na ruku, imaće ime zveri, broj zveri i žig zveri na sebi i bit će potpuno zapečaćeni žigom, to jest žigosani u potpunosti za dan suda, za uništenje koje će Gospod pustiti na ovaj svet. Stoga je jako bitno i jako važno u ovom vremenu kada se promoviše mrak, iako oni govore da će to doneti prosperitet, ekologiju, da će sve, međutim, sve to što oni govore i sve to što oni rade, nije važno što govore, u principu to uopšte ne treba slušati, samo treba posmatrati šta oni rade i koliko se suspenzuju prava ljudi i sve ostalo šta kreiraju, onda je potpuno jasno sa kim to mi imamo posla. Iza svega stoji neprijatelj Boži, Satan, onaj koji je to, hebrejska reč Satan znači neprijatelj, suprotan. I celi svet je danas suprotan Tvorcu, oni zauzimaju gard protiv njega i to je ono što knjiga Otkrivenje 16. poglavlje govori o sedam čaša gneva, ona tri nečista duha koji odlaze vladarima svega vasionoga sveta da ih sakupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. I zapravo Glazgov je priprema za harmagedonski sukob, priprema vladara i upravitelja ovoga sveta da stanu u frontalnu liniju protivu Tvorca, jer vidimo koji su dani zabrali, to je nedelja koju Gospod nije posvetio i blagoslovi, ne samo to, nego mnogo toga drugoga. I onda je to potpuno jasno kuda sve to vodi. Svakako da smo blizu velikog i slavnog Hristovog ponovnog dolaska. Zato budimo spremni, molimo se Bogu da On preuzme kontrolu i da On preuzme svojom rukom da radi unutar istorije, da bi se istorija uskoro privela kraju drugim slavnim Hristovim dolaskom. Tebi Bože naš silni, sveti, pravedni, slava, sila i moć neka je za tvoju beskrajnu milost i ljubav. Slava neka ti je što ti izbavljaš slabe i nevoljne i one koji nemaju snage da se odupru silama tame. Blagoslovi nas u ovom vremenu kada se uspostavlja front protiv tebe za armagedonski sukob. Daj da budemo budni u molitvi pred tobom, da pripadamo tebi celim srcem, umom i bićem, da bi nas ti blagoslovio i vodio i da bi se tvoja sila otkrila u potpunosti u ovom vremenu u kojem živimo. Čuje, drage prijatelje, zaštiti i pomozi im da i oni upućuju svoje molitve k tebi, da mole dan i noć pred tobom, da vapimo za svimi zajedno, da ti deluješ unutar ove istorije i zato te molim, sveti i uzvišeni, ti otkri svoju mišicu i svoju desnicu unutar istorije ovoga sveta, zagrmi svojim glasom, jer ti si taj koji upravljaš vodama, kišom, snegom i narodima na zemlji. I narodi su se prognevili, ali ti sačuvaj tvoj narod i pokaži tvoju ruku, tvoju moćnu desnicu, izbavi nas i vodi nas i pripravi za tvoj dolazak, zapečati nas tvojim pečatom, a tebi sva slava, sila, moć i čast neka na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.